Ready? Basket 3x3 u Kragujevcu od 10. do 17. jula. Dođite, čekamo vas. Od 10. do 17. jula je Svetsko prvenstvo u 3x3 ovde u gradu Kragujevcu i ja vas molim da svi dođete i da gledate, da ispratite taj važan košarkaški događaj. Od 10. do 17. jula u Kragujevcu je Svetsko prvenstvo u basketu 3x3. Dođite, čekamo vas.